tinka, onaj na mali onaj što odlazi. Onda, taj zvuk u stvari voza, dobro, pošto Beograd nema metro, ali on čini, mi smo bili komšije ovde, mi smo blizu, je li tako, na Senjaku, to je dole. Ja mislim da je ta lokacija nama donela. Da, donela je malo više još tog šmeka, verovatno, mnogo. Tog što jeste. Ja mislim, bez tog stana mi ne bi imali zapravo grad kao jednog ravnopravnog učesnika, kao jedan novi lik. I ja sam volela da bude Koja, recimo, da Koja piše muziku. Nismo imali para. Pa A s da, druge to. strane, onda su se Rastko i Saša snašli. Ovo je odlična muzika, znači ima je minimalistički, ali Da. je zašao grad, zato grad ušao, zato je grad ušao sa svojim zvucima. I mislim da je to heavy. Jer ti Jesu. ako, izvini ti, evo, ovde imaš na Senjaku neku tišinu, imaš i u Zemunu na momente, recimo i noćas. Ono, vakum, čovječe, šta je rekao, ovo vakum, nema ni ptičice. Da, Znači, ono jasno. oko 4-5. Ali hoću ti kažem, nema, Da. grad je... Jeste, jeste. On Znači, je ti nastopio u stalno tom imaš zvuku, to da. i to je Jeste. dobro. Nećemo ovako, ja sam htio još malo nešto kažem o tome, ali da ne otkrijemo baš sve delove iz filma. Nisam Ajde, ništa ispričala. nećemo ništa otkriti, ali Šta se desi? moram samo da kažem kako ste prirodno, potpuno meni sjajno odigrali tu alkoholičarku koju igrate u filmu, ali Slušaj, kako vam je... to je jako teško. Znači, u Radoviću igram mamu, pazi sad, prvo Da. igraš ribe od glavnih frajera. I kao, ti si kao glumica koja igra glavne uloge nekakve u srpskom filmu. A to je u stvari riba od glavnih frajera, budimo realni. On ti je tržište, to su ti scenari. Onda igraš, kad ostariš, mame od glavnih frajera. Znači, Dobro. ili glavnih riba. Eto, to Da. ti je obično frajera. I opet su ti frajeri glavni. Dobro. Znači, pazi, ja sad imam u Radoviću jednu mamu koja je alkoholičarka, ostavio je muž. Tu sa mama Nataši Marković, to je Bodržina predstava, Trkač, Dobro. koju obožavamo jako. Dobro. Mislim, To je stvarno je volimo. u Dušku U Radoviću. Dušku Radoviću, Dobro. Večernja scena. To Dobro. je znači jedna onako dosta asketska predstava u kojoj smo mi jako tačni, jako ono precizni i vrlo se trudimo da održimo taj neki dosta strogi i čvrsti fazon u kome ona je postavljena. Dobro. To je mama alkoholičarka. Onda, imamo situaciju da igram, dobro, u drugoj strani u JDP-u. Ona je kurva, ali isto pije, ali da kažem, više voli da se kurva nego da je alkoholičarka. Znači, ja kažem, nju nećemo staviti alkoholičarke. Dobro. I u ovome, u Buhi, igra u Tami, Igra u takođe tam. mama, isto ločem se. Znači, ti kažem, ovo je treća, znači, mama, znači, tri Nešto vas mame hoće, nešto vas alkoholičarke. hoće alkoholičar, Pa, da. E sad treba, pa napravi razliku. Mislim, sad treba da bude i nekakva razlika. Mislim da sam to uspela, da budu tri mame različite, teške, strašne Da. i, ali mislim da to očigledno nije nesvakidašnje čime ta moderna dramaturgija stiže sa takvim ulogama. Pošto Upravo. Trkač je švedski komad. Da. Kad smo mi bili u panici, kako je moguće da tako mračan komad i da ta deca tako jedni druge kinje u tim slačionicama, kad su oni jedno, da kažeš, socijalno sređeno društvo, iako je tako u Švedskoj, kako onda treba bude u Srbiji. Da, Jel' tako? E upravo. sad, i tamo se raspadaju brakovi, mame bivaju ostavljene i posle maltretiraju svoje buckaste devojčice, što je neki Da. način uvod u priču o Trkaču, ali eto, E neka to, tako. neka Znači, dođe da me flashback, gleda. ali zaista mi je bilo Vratimo se, fascinantno da. gledati vas, ali tako to nekako prirodno odradite da sam ja mislio, da Ja li sam je li mislila, tako? ja sam isto bila u Interesantno. fazonu, ovo nije baš moj teren, alkohol. Tako da. Interesantno. Dakle, pozivam gledalce, gledat ćemo dakle, u bioskopima beogradskim, ali i u Srbiji. Dakle, flashback, gledajte zaista nešto, čini mi Nisam se, sigurna, drugačije ali kod nas. nadam se da će Ne, negde nismo još biti. sigurni, ali nadamo se da će biti. Rekli su mi ljudi iz produkcije tamo da je, Bilo još bi se lepo ne zna i da će, da se radi na da tome. Darko Bajić, kome se dopao film, Dobro. koji mi je prišao posle u Dvorani kulturnog centra kad se film završio, pa smo izašli, o njemu se film dopao. Nadam se da zbog te tri kritike neće promeniti mišljenje da nam sad nemamo Zašto da ne? Ja projekcije mislim, u naprotiv, Balkanu. zašto da ne? To bi bilo fenomenalno i To bi to. Oni bilo ljudi iz okej. produkcije rade na tome, tako da će Pa verovatno, ja možda mislim da verovatno bi nešto i biti. moglo da se održi jednu nedelju dana. Igra u tami. Pređemo malo na pozorište.
Flashback ćemo gledati kad dođe. Dakle, Igra u tami je predstava, e sad, po tekstu Đorđe Milosavljevića u režiji Juga Radivojevića, na večernjoj sceni pozorišta Boškova Buha. Dobro. I kaže, ljubavna priča iza koje stoji aktuelna tema trgovine ljudima. I ono što je bilo interesantno meni jeste, kaže, uloga majke, i sad kažete vi, radila sam se razne majke, ali ovakvu ulogu nisam. Pa u čemu je razlika u ovoj majici? Pa evo vidi, razlika je u žanru. Film nije, da kažeš, ovo je hiperrealizam. Znači, ova predstava bi bila nekakav, to je Branko Vučićević jako slatko rekao da je hiperrealizam. To liči na scenarija. Znači, sam liči na filmski scenarija. Znači, ono što je dramski predložak, u stvari je neka vrsta filmskog scenarija. Milje uvek nekako pre dve godine, pre dva leta nekako je bila neka priča da li bi ja neku ulogu igrala, pa kao nekako mnogo ti urbana faca, mnogo ti pravilno lice, te nikako da ja igram, ja kažem pa ja ću reko nešto ko ovi, znaš oni ćelovi likovi kao zubi nešto, ja ću se reko montiram nekako, nešto smislim reko. Ne. I onda, u stvari, ovo nije selo, ali je jedan, kako da kažem, ološ koji zapravo iz nekog onog, da kažeš, beogradskog, neke beogradske margine dolazi negde u Crnu Goru, negde iza planina, te tamo živi u nekom, da kažem, nesagrađenom motelu gde zapravo njen muž Pandur ih pozove, pošto je on otac jednog od dva sina. To se ulazi u biografiju, ne pričam predstavu. Poziva znači tu ženu koja je recimo radila u banci kao činovnik, pa došlo ovo vreme kada se ljudi otpuštaju i tu je muljala i ne znam šta, ali kad je poziva ovaj lik, znači ona s tom nekom kinticom i ta dva sina koja su od varajšta oca, se vraća za Crnu Goru i otvaraju taj zapravo u nekoj njegovoj polusagrađenoj kući iza planina, otvaraju taj motel koji je u stvari javna kuća. Da. Imamo čoveka koji radi s devojkama koji ih prevozi za Italiju. Znači, to nam je šema kako devojke koje jednostavno nisu prilagodljive ili smo ih mnogo istrošili, mnogo prebili. To je upravo ona prebili. Tema trgovina ljudima. Tako je, onda one idu sa tim našim Luigijem, Italijanom s kojim mi sarađujemo, one idu za Italiju. On ih tamo vozi i baš ima deo da jedan tekst da kaže, pa gde kaže? Pa kaže, kad odu za Italiju, tu im se gubi svaki trak, više. Više gotovo, ne. Ono što je strašno, što ti, pre svega, znači, meni je bilo drago da igram tako nešto drugačije. Kao prvo, ja moram da promenim ceo fazon, neću ovo, neću ono, ovo mi se ne... Mislim, posla nema. Znači, ja svoj fazon, ovo mi se ne radi, ovo mi se radi. Ja bi radila, mislim, kad bi me neko pitao, ja bi samo radila možda ceo život da snimam filmom i da radim s Kačinski trupom. To ako te bude zanimalo, ja ću ti objasniti ko su oni. Dobro. Pošto si ti sigurno bio mali kad je to bilo, kad smo mi igrali. To je početak 80-ih, jel? E, sad gledaj. Znači, predstava je drugačija. Posla nema previše. Boško Buha, večernja scena, dobro, nije preko dana, tu bi pukla. Mislim, bilo bi mi baš teško. Ali veče može. Znam šta već znači raditi po Radovića za recimo ciljnu grupu gledalaca koji bi bili 16, 17, 18, 19, 20. To je to. Imaš Seks za početnike koji su večernja scena. Gde imamo, da kažem, ajde kaže 9, 10, sad ne znam, to malo ranije sad kreće, 10, 11. E, ovo je znači predstava koja je po meni za decu od 16 do 20, međutim, i sad nama dolaze svi živi. Da. Ne, ono što je meni bilo interesantno, vi ste izazvali, čini mi se, jako dobro interesovanje. Ali kritike nemamo nikakve. Je li tako? Možda zato što je jedna malo levičarskija tu ekipa sakupljena. Ja stvarno ne znam, vrlo je zanimljivo. Mimo išla nas je svaka kritika. Je li tako? Dobro. Da. To je zanimljivo. Mimo išlo nas je to da idemo na Sterino pozorište. Ja to ni ne pratim, Svednica, nikad išla. Možda sam išla opet baš sa tom Kačinski trupom. Ali recimo nisam ovako s nekim, da kažem, srpskim i jugom.